500 eura na Hull City Norwich City iz X-a u Cats. Na Hull City? Čekaj bre, Ćale, nije teško. Vidi, iz X-a u Cats-a na poluvremenu ne rešeno na kraju pobjede domaćina. Ljubazno, želim da te podsjetim da je točno 6 sati do isteka roka. Iz X-a u dvojku, na poluvremenu ne rešeno na kraju pobjede gostiju. Alo, Englezi, jel treba pomoć? Iz X-a u X-a, Ćale, nerešeno i na poluvremenu i na kraju. Dva puta meri, jednom fix seci. O, to je život. X, dvojka, X, yes. Ko je od vas trojice Suzana Paunović? Ona. Mislim, on. Bože, molimo ti se nas trojica drugara iz detinjstva da na današnjoj utakmici Hull City Norwich City na poluvremenu dođe X, to jest ne reši. Kažem mu za 6 minuta ako bi mogu. To si rekao i prošle srede. Govorio, ne igrajte na Engleze. Englezi su budale. Budale? Da. Znaš šta on kaže? Šta kaže? Kaže, šta koga boli dupe, ko je rezultat na poluvremenu? Kraj je važan. Jebo te bre! Evo da ga puštaš, volaj se, idiote! Ej! Da mi! Pa javi se, majte. Nemoj da cviliš, sad će ovi da izjednače. Mama! Draga! I tako je!